Opa, što bi se reklo, rasprodato. Da smo prodavali ulaznice, sad bi vas bilo 20, ali nema veze. Dobrodošli na promociju knjiga Prošlost dolazi i Na putu u srpski svet. Dakle, to nije jedna knjiga koja se zove Prošlost dolazi na putu u srpski svet, mada ćemo je večeras nekako tako predstaviti, iako je Dubravka insistirala da se zna ko su Stonci, a ko su predgrupe. Šalim se. Misli se na mene kao predgrupu, to odmah da bude jasno o čemu je reč ovdje. Da, ba, vidjelo se na plakatu šta je većim, šta je manjim slovima. Predstavljamo dve nove knjige Biblioteke 20. vek. Jeste razmišljali da menjate ime u 21. vek, ili to ima smisla? Pitanje na koje sam 100 puta odgovorio već pre 20 godina sam odbio da se uđem u ovaj vek kao izdavač. Da. Neka svako ovim vekom raspolaže, ostavite meni 20. i... Pa mislim, ako 20th Century Fox nije menjao lisicu, ne morate... Promenio sad? Nije 20th Century Fox. Može, sve svaka mu čast. Biblioteka 20. veka, ja mislim, jedina biblioteka koja mi pada na pamet ima više izdanja Reč i misao, ali mislim da ćete nju da stignete. Tako da, sigurno kod kuće imate neko od izdanja Biblioteke 20. veka, ako nemate, sva su dobra. To je jedna od onih stvari što se kaže, a brand you can trust. Ako je izašlo za Biblioteku 20. veka, znači da je dobro. I možete pouzdano da kupite, što se kaže, na neviđeno. Večeras ćemo da predstavimo dve najnovije knjige, istoričarke Dubravke Stojanović i političkog antropologa Ivana Čolovića, urednika i, da kažem, vlasnika izdavačke kuće. Da li to preko veze objavljeno, ostaje sad pitanje, ali... Nisam dobro prošla, samo da... Da, kakvi su mu uslovi komercijalni? Ja sam baš skoro isto izdavao knjigu, pa zanima me da se to može bolje proći ili kako. Ne diraj me u bolnu, tačka. A dobro, mislim, to je pravo. Mislim, do sad sam imala sam izdate i odlično sam prolazila. Ubi me izdavač. Sad kad je za nekog drugog izdat... Tako prolazim ja kao borac protiv nepotizma i protiv protekcija. Ona je morala dve knjige da prethodno objavi o biblioteci 20. jednu istoriju biblioteke 20. veka koja se zove Noga u vratima i pre nekoliko godina knjigu koja se zove, kako beše? Pola veka 20. veka. Evo, ipak pamti. Tek tada se kvalifikovala da bude i njena autorska knjiga objavljena u 20. veku. Vidite kako sam ja strog prema najbližima. To je opomena za one koji misle da će tek tako da objavim neko delo koje mi se ponudi. Znači, razmislite dobro i pre svega pišite prikaze o mojim izdanjima, trudite se da govorite lepo o biblioteci 20. veku, da ja vidim da ste vi zaista... To što ste u braku milion godina neće vam pomoći. Mora ovako, jednostavno. Dve knjige su onako iz, kako bih rekao, imaju neku jako, jako zajedničku crtu i ajde kažemo, ovo jedno je onako istoriografija, a drugo je, kažemo, antropologija, ali zapravo knjiga Ivana Čolovića je više ovako jedan po meni, ja bih rekao, inače, nijednu od ove dve knjige nisam uspeo da pročitam kako treba, zato što autori i izdavač nisu stigli da mi pošalju na vreme. To baš nisi morao kaži. Žurili smo, ali nema veze, čisto da ja ne ispadnem, ako slučajno nešto lupim, da se zna da ste vi krivi, naravno. Ali koliko, mislim, jasno je da je knjiga Ivana Čolovića neka vrsta, kako bih rekao, kulturološkog iščitavanja onog što nazivamo savremeni, mislim, dosta onako ironično, savremeni srpski nacionalizam, ako je to uopšte moguće. A s druge strane, knjiga Dubravkina govori o učenju istorije, zapravo konkretnije o udžbenicima istorije, u stvari o knjigama iz kojih srpski narod i ostali narodi koji žive u Srbiji uče istoriju od negde, recimo, prve dve dekade, jel, 20. veka, negde oko, jel, prvog svetskog rata. Od 1913. Aha, da, znači od pre prvog svetskog rata do današnjih dana. I, tako da ćemo nekako večeras to predstaviti, onako lepo se one nadovezuju jedna drugu, pa možemo uvek, gotovo da svako pitanje koje postavim, Dubravki važi i za Ivana i obrnuto, ali da počnemo od Dubravke, uobičajeno pitanje, ne baš mnogo kreativno, ali važno, ova knjiga je nastala dugo, je li tako? Dugo je nastajala. I sad, interesantan je pogled nekog ko predaje istoriju, kome to jeste zadatak i kome je susret s udžbenicima, maltene, ono čini jednu veliki procenat života profesionalnog svakako, da napravi neku vrstu kolektivne recenzije svih udžbenika od početka organizovanog učenja istorije pa do danas. Pa nešto više o motivima za knjigu i uopšte ideji. Pa ne, motivi su naravno nesrećni, i datiraju u 1993. I time počinje ova knjiga mojim svečanim obećanjem da se nikad više ovim neću baviti.
jer su te 93. godine prvi put izašli revidirani udžbenici prilagođeni ratu koji je tada bio u toku. I ono što je moj glavni argument uvek, to je da su se, da se potpuno promenila istorija u udžbenicima u Hrvatskoj 92., u Srbiji 93. i u Bosni 94. Kad mi kažu koga briga za udžbenike i ko je ikada naučio istoriju u školi, to je moj odgovor. Dakle, države vrlo dobro znaju da je potrebno promeniti prošlost da biste promenili sadašnjost i da biste kontrolisali budućnost. I to se prvi put desilo 93. Dakle, tad je promenjeno u srpskim, hrvatskim, bosanskim udžbenicima sve od takozvanog stoljeća sedmog, dakle, od naseljavanja Slovena. Nikad se Srbi i Hrvati nisu sreli, ako su se i sreli, onda su se genocidirali. Dakle, to je bila taj kontekst istorijski u koji je trebalo staviti rat koji je bio u toku. Drugi put su se potpuno promenili udžbenici posle 2000-te, znači 2002. godine, i tada su izašli sramni udžbenici koji su potpunosti promenili drugi svetski rat, delimično i prvi, ali potpuno drugi, i tu ti udžbenici su zapravo potpuno se svrstali na stranu četnika. To su udžbenici po kojima su partizani bili ti koji su kolaborirali, partizani su vršili ratne zločine, dok su četnici, kako je pisalo u udžbenicima, povremeno šamarali. Ti udžbenici su bili na snazi od 2002. do 2010. i od tada se menjaju udžbenici zbog tržišnih i reformskih razloga, što ne znači da postaju bolji. Najnoviji udžbenici koji su ovde isto analizirani objavljeni su 2021. godine i tu je u skladu sa Vučićevim režimom posebna pažnja posvećena ratovima 90-im, tu je poklonjen mnogo veći prostor i ti ratovi su ispričani na način na koji ih priča i slavi Aleksandar Vučić. Tako da i ovo jeste priča o udžbenicima, ali je to priča o svim našim sadašnjostima. Priča o tome kako je naša istorija vrlo dinamična, živa i nije, ne, kao da nije u prošlom vremenu. Kao da već i to treba da se još dogodi, da se još malo popravi, da se još malo zategne ili negde popusti da bi odgovarala sadašnjosti ili tako. Na ovo se nadovezuje, ja bih nekako rekao da je sve to moguće, znači ovo fluktuiranje naše istorije, preoblikovanje sa vremenom, ima svoju, kako bih rekao, kulturološku, sad tu je možda najzanimljivije pitanje šta je tu uzrok, šta posledica. Da li je nama odnos prema prošlosti kulturološki, taj, da kažem, sećanje to naše, da li je ono uslovljeno time što se ovako zajebavamo sa udžbenicima istorije, ili je obrnuto, ili upravo zbog, ili obrnuto, ili kulturološko uslovljava udžbenik, ili udžbenik uslovljava kulturološkom. Ne, niste se bavili ovim kulturološkim delom. Da, razumem, ne, u svakom slučaju ovo je bila stvarno za mene novo povezivanje naslova ove dve knjige i zaista... Zaista, prošlost dolazi da pomogne onima koji su krenuli na put u srpski svet. Ja sam tako to shvatio. Tako i ja da... sam je tako shvatio. Ja sam čak i mislio da ste vi to imali neki plan, da pošto su se neke slične mi pojavile, ista edicija, isto. Da, znate se dobro. Pa jeste, tako da je tu jedna od velikih pomagača tog putovanja Srba u svoj sobstveni srpski svet je ta prošlost, ta istorija, ta potraga za nečim što smo mi večno bili pa zaboravili i čega treba se setiti i čemu treba dati prvenstveno i prevashodno znanje kao ono znanje koje nam nedostaje da bismo bili ono što smo i da bismo živeli u onom svetu koji je naš isključiv svet. Tako da je to nešto što je meni odmah kad sam video naslov ove tribine bilo drago i hteo sam da počnem ovaj razgovor o tome, ali da zahvalim ovim ljudima koji su došli. Ja moram da kažem da sam zapanjen i iznenađen ovolikom količinom dragih ljudi koji su pustili došli se hranije sa mitinga na Spensu. Tako da, zato stigli su svi na vreme. Jeste. E sad, naravno, kad je reč o ovom putu u srpski svet, ja sam hteo da kažem i to da oni koji nam nude taj srpski svet, oni u stvari se drže one izreke ili one mudrosti zen budističke, mislim, da je, da se kaže, važan je put, a nije važan cilj. Da. Tako da i ovde je reč o tome, oni koji nam nude srpski svet kažu, važan je samo put, samo smer, samo taj srpski smer, samo taj srpski put, a to gde ćete vi stići idući tim putem i
šta je to taj srpski svet, to i toliko nije važno. I tu postoje, naravno, vrlo različita mišljenja. To bi bilo potpitanje. Šta je, kako ste vi shvatili srpski? Mislim, eto, dugo ga već izučavate. Ovo je, recimo, knjiga, ja mislim, peta iz tog nekog vašeg studioznog praćenja naše kulturološkog propadanja. Šta bi na kraju bi srpski svet kao relativno nov naslov, da. Nova sintagma koju su oni skockali u posljednjih 4-5 godina za potrebe, jel, kako bih rekao, mirnog prisvajanja okolnih, okolnih teritorija. Kako ste ga vi razumeli gledajući ga iz tog utroškog... Ne, meni je bilo važno da ja razumem šta kažu oni koji se pozivaju na srpski svet. I onda sam utvrdio da u stvari oni misle na vrlo različite stvari. Ne postoji jedna predstava, jedna ponuda, jedan meni koji vam čini taj srpski svet, nego jedni kažu, pa to vam je ono jednostavno, srpski svet, to vam je ona jedna velika srpska država u kojoj žive svi Srbi, ono što smo nekada zvali Velika Srbija, a drugi kažu, ne, to nije država, to je kultura, to je onaj kulturni, duhovni jeste, identitetski prostor koji povezuje sve nas Srbe, Srbe u Srbiji, sa Srbima izvan Srbije, a posebno sa onima u okolnim zemljama. Dakle, kultura, nešto što ne bi trebalo da predstavlja problem ni za koga, jer svako treba da neguje svoju nacionalnu kulturu. Sve bi to bilo lepo kad ne bi to mišljenje o srpskom svetu kao svetu kulture bilo po pravilu povezano sa upozorenjem, sa tim da se kaže, slušajte vi Srbi koji živite u susednim zemljama izvan Srbije, morate se čuvati kao najvećeg zla, kao klopke, kao zavere koja preti protiv vas, da učestvujete kao građani tih zemalja u političkom životu tih susednih zemalja. Ne smete se uključiti u kulturnom nikako, ali da biste sačuvali svoju poseban kulturni svet, srpski svet u tim zemljama, nemojte da nasednete na tu priču da ćete njega sačuvati ako se uključite kao građani te zemlje u politički život. Vi možete u tim zemljama da budete samo aktivni kao Srbi, kao etnička manjina i da vaš izvor vaše politike bude izvor u matičnoj zemlji. To jest da slušate one koji su na vlasti u vašoj zemlji. Ili kako je rekao jedan od tih dilera, kako ja kažem, od tih ponuđača srpskog sveta, kaže Srbi hoće da budu Srbi ni manje ni više od toga. Sad, a valjalo bi pomoći i ovim ostalim okolnim narodima koji imaju države da shvate da su Srbi. Da. To je isto, ja bih rekao da je to važna komponenta srpskog sveta. Da bi bila nekako uputno, sad na, što bi se reklo, bilo kojim sredstvima, bolje milom, ako ne može milom, onda možda i silom, da oni isto shvate da su oni odsrbljeni Srbi vremenom. Mislim da je i to važna komponenta srpskog sveta. Jeste, ja prihvatam i to. Jeste, kažem, ima tih raznih shvatanja, pa evo, prihvatamo i ovo shvatanje srpskog sveta kao jedno kosmopolitizma koji podrazumeva centralu srpsku i sve okupljanje sveta oko Srba u globalnim i planetarnim razmerama. Jeste. Srpski svemir, to je sledeći. Jeste. Srpski makar galaksija. Ali da, nego teo sam da dodam još jednu dimenziju ovog srpskog sveta. Srpski svet je zapravo i ono što se zove nebeska Srbija. Jer, kao što sigurno svi znate, taj izraz teološki koji je, ako se ne varam, lansirao Nikolaj Velimirović prvi upotrebio taj izraz nebeska Srbija, je zapravo zamišljen kao neka vrsta srpskog sveta, ali ne na zemlji, nego na nebu. I on ima prednost u odnosu na ove koncepcije i shvatanja i priče o srpskom svetu na zemlji, što tamo Srbi nemaju problem koji imaju na zemlji, da se guraju na istom prostoru sa drugima. Nego nebo je široko, veliko, prostrano i srpske duše tamo mogu da se potpuno rasprostre i da budu zajedno bez ikakvih problema. A nadgleda i Srbin Bog. Tako da je idealni u stvari srpski svet, ta nebeska Srbija, jer tu bez ikakvih problema možete biti samo ono što osete ni manje ni više od toga. Ovo ni više, to mi je strašno važno tražiti i reći da Srbi hoće da budu ni manje ni više nego Srbi. Šta to znači? Pomislite malo šta znači da nećete ništa drugo, da ne mislite ni na kakve vrednosti, ni na kakve prednosti, ni na kakav život, ni na kakve ljude, nego na to da ste pre svega i samo, znači ne više od toga, da ste Srbi. Faktički ste sve što treba obavili samim rođenjem.
Znači, ti si svoj vrhunac dostigao time što si se rodio kao Srbin ili nisi. Onda ne moraju ni da čitaju udžbenike. Sledeći put, ako si se već rodio kao Srbin, ti si faktički već posao završio, ovo su ostalo su samo finese, gde možeš još eventualno malo da popraviš i dotegneš to svoje srpstvo, ili tako. E sad, jedna stvari koja tebe posebno, onako, a i mene isto moram priznam, ta reč srpstvo koja mi izluđi od kad sam prvi put čuo u životu, zato što nikad nisam čuo za ono, ne znam, obala slonovačstvo i ne znam, ono, češstvo i Sao Tomo i principanstvo. I onda mi je bilo super kako postoji to srpstvo i šta je to, pa bi se ja recimo sad hronološki vratio u tvojoj knjizi najdalju tačku, to je tad 1913. Tako. Znači, tu nemamo još, ne počinje ni prvi svetski rat, najbolji od svih ratova, tu još nemamo ni prvi svetski rat, a imamo jel sistematsko i što se kaže prosvetno, sistemski uređeno izučavanje istorije u školama. Kako to tada izgleda i da li je tu već bilo dovoljno odmaka od događaja na koje se najviše, da kažem, loži srpska istorija, a kao što su kosovski boj i slično, da se već tu počne ubacivati mit i da se već, da li je mit kreće od početka? Da, mit kreće od početka ili pre početka. I zato mi je bilo važno da nađem te udžbenike iz 1913. zbog toga što je u njih su već upisani balkanski ratovi. Znači, otprilike dok se oni završavaju i mir se negde potpisuje, oni već štampaju udžbenike u kojima se stvara taj, što se danas kaže, narativ, odnosno u šta treba da verujete. Kad je prvi svetski rat u pitanju, takođe su prvi udžbenici izašli vrlo brzo, ipak 1919. godine, malo je vremena prošlo, ali su izuzetno zanimljivi udžbenici o Drugom svetskom ratu, jer je tu moja koleginica iz Zagreba, Snježana Koran, koja se njima bavila jako mnogo u svom doktoratu, ona je utvrdila da je Tito u leto 43. dakle, odmah posle Sutjeske, izdiktirao da će se u buduće istorija učiti po ofanzivama. Znači, to je tek peta ofanziva, on i ne zna da će da se dese još dve, ali ta vrsta hronologije, rituala i ritma je direktno njegova ideja i to iz leta 43. Znači, drugi svetski rat je već tada zakucan, da kažem, i ratovi 90-ih, kao što sam malo pre rekla, su, znači, već 93. dok se ništa ne naslučuje, ušli u udžbenike i već su formirali. To mi je vrlo važno zato što ćete često čuti moje kolege, pa i pisce tih istih udžbenika, koji kažu, a ne, o 90-ima još ne možemo ništa da sudimo, treba distanca, hladna, najmanje 30 godina, dok su oni isti pisali vrlo revnosno udžbenike u kojima su formulisali. E sad, šta je tu još zanimljivo? Zanimljivo je da ti koji se pišu dok je vruće, tu još nije mit fiksiran. I još se ne zna kako će on tačno... Biće još dve ofanzive. Pa, biće još dve ofanzive, ne zna se još tačno kako će se on na kraju dogmatizovati. I recimo, bilo mi je, zato sam se i bavila balkanskim ratovima, zato što u tim udžbenicima iz 1913. oni otvoreno pišu da je srpski ratni cilj osvajanje Severne Albanije, izlazak na Jadransko more, što inače moja omiljena tema, koja je slušao svoje vreme na Peščaniku, zna zašto. I tu to lepo otvoreno piše, kao srpski ratni cilj bio je da se osvoji Severna Albanija, izađe na Jadransko more, međutim, mi smo tu osujećeni i sad mi moramo ne znam šta. Od strane velikih sila, kako to je bilo. Naravno, sve velike sile i tako dalje. Dakle, to piše još 1913. i već od sledećih izdanja, 1914. formira se dogma da mi tamo nismo ni bili i to nije uopšte ni bio cilj, jer su ti ratovi samo oslobodilački i mi smo samo pomagali našem narodu i ni pedalj tuđe zemlje nikad vodili osvajački rat. Ali opet s druge strane, takvim jel po meni, mislim, čini mi se da je verovatno sličan zaključak, da takvim učenjem istorije ti faktički najavljuješ i ratni cilj za sledeći rat već odmah. To je upotrebno po meni, mislim, vrednost takvog tumačenja istorije, koliko ima toga zapravo kroz istoriju, da se zapravo u tumačenju istorije može sagledati kuda će društvo ići u nekom bliskom periodu, u budućnosti. Ne, apsolutno, i uvek sam i govorila o tim udžbenicima da to nije istorija, da to nije istorijska nauka, da je to predvojnička obuka i da naše čitavo obrazovanje nije obrazovanje, nego priprema za sledeći rat. Tu se jako dobro vidi, posebno iz ovih poslednjih generacija udžbenika,
gde se vidi priprema tih sledećih sukoba na razne načine, između ostalog, recimo po spisku neprijatelja, ima jedno poglavlje koje se zove Prijatelji i neprijatelji, i to je poglavlje jako bolno, bilo i za mene da radim, a verujem i za čitanje, jer se pokazuje kako smo stigli do te zatvorenosti, užasne ksenofobije, jer ti prvi udžbenici iz 1913. pa 14. pa posle Prvog svetskog rata, pa Kraljevina, pa Drugi svetski rat, tu se samo širi broj naših prijatelja. A kako ide lista, ta top lista dušmana? Ko su bili ono što su danas Albanci 1913? Zanima me to što, na primjer, stigli smo do toga da više ni Crnogorcina nisu baš... Pa to sam htela kažem. Znači, dušmani su bili neprijatelji iz tih ratova, Austro-Ugarska i Nemačka, pa onda Nemačka. Dakle, to je bilo jasno, ali je zanimljivo da je rastao broj prijatelja. Pa svi jugoslovenski narodi, pa naši veliki saveznici, pa Britanci, pa Francuzi, pa Amerikanci, pa onda svi nesvrstani, ceo svet. Znači, tu rastao broj prijatelja da bi od 90. svi ti prijatelji postepeno počeli da otpadaju. Ostoje Srbi protiv sveta. U poslednjim udžbenicima iz 21. otpali su i Crnogorci, dakle, to je onda zaista... stvarno najava. Dolazimo do tog ono Rocky momenta gde smo mi sami outsideri, ali pobedit ćemo, jer ko je osnovno? Bog. Bog nam je uvek ostao. Ja. To pita Ivana, to ne stručnik. Tako bih recimo premostio ovo. To uloga, da kažem, gospod Bog koji se... Kako, koliko i koliki utjecaj je organizovane, da, mislim da se religije, odnosno Srpske pravoslavne crkve, koliko oni formiraju ideologiju i tu neku, kako bih rekao, duhovnu dimenziju, mislim, slobodno rečeno, religijuznu dimenziju srpskog sveta. Kada to počinje, kako je, neki kratak presek, jel? Da, ne bih ja tražio sad taj početak kad je počelo, ali tačno je da Srpska pravoslavna crkva i Srpska pravoslavna religija učestvuju u formiranju ovoga što smo nazvali srpski svet, odnosno u formiranju ideologije i prakse srpskog nacionalizma. Jer ja nacionalizam vidim i kao jednu sekularnu religiju i kažem da je nacionalizam po svojoj osnovnoj strukturi i po načinu delovanja, nuđenja, praktikovanja i percepcije i recepcije zapravo jedna sekularna, profana religija. I sad je interesantan odnos crkve prema toj građanskoj, nacionalnoj religiji, tom skupu kultova, rituala, simbola, himni, priča koje čine taj nacionalizam kao religiju. Crkva bi trebalo da bude neprijateljski raspoložena prema nacionalizmu kao religiji. Da, to je etnofiletizam. Jer je to nekakva konkurencija, zar ne? Sad nudi se nešto što... I, nažalost, stvar se ili, nažalost, sa stanovišta vernika pravoslavne crkve, ja često se setim Mirka Đorđevića, koji je bio izuzetan kritičar prakse i politike Srpske pravoslavne crkve, a duboki vernik, i njega je duboko pogađalo to što Srpska pravoslavna crkva prelazi lako na stranu nacionalizma i čak stavlja na raspolaganje nacionalizmu svoje resurse. A šta su resursi pravoslavne crkve? To su njeni simboli, njeni kultovi, njeni sveci, njena sveta mesta. I onda smo imali praksu koja je posebno se pokazala rasprostranjenom, jakom nacionalizma, da se useljava u mesta kulta, mesta sećanja crkve. Tako je Hilandar postao mesto do koga i odlaze Srbi organizovano kroz razne turističke organizacije da bi dobili muški potvrdu... Srbi. Muški Srbi. Da. Ja nisam rekao Srpkinje. Da bi dobili potvrdu koju da su Srbi. Išao je u posetu Hilandaru pre 10 godina kompletan fudbalski klub Partizan, jer je morao u tom postkomunističkom periodu, ako već želi da sačuva ime Partizan, da pokaže da je u stvari to srpski Partizan. I tako dalje. Znači, u svakom slučaju, to jeste osnovno što se događalo, taj, kako se stručno zove, transfer sakralnosti iz crkve, iz pravoslavne religije ili, možemo reći, iz katoličke religije u nekim... nacionalizam katoličkih zemalja, dolazi do transfera i prihvatanja saradnje sa jednom konkurentskom crkvom, neka vrsta ekumenizma između nacionalnih i identitetskih tvorevina koje su stvari nacionalističke religije i
ovih crkava u klasičnom, tradicionalnom smislu te reči. Čitao sam zapažanje jednog Amerikanca koji se iz ljubavi prema svojoj supruzi, srpkinji srpskog porekla, on je teo da učini njene porodice kada su se venčavali, teo je da je učini da nije mu ništa značilo, nije bio religiozan i pristao je da se krsti u Srpskoj pravoslavnoj crkvi i da se po pravoslavnom obredu uzmu. I kaže, ono što sam zaključio naravno nekoliko godina družeći se sa njenom porodicom i odlazeći ponekad, jer je kao za Srbiju u Americi to onako kulturološka stvar, kaže, ja sam zaključio da je u Srpskoj pravoslavnoj, u tom izmenu Srpska pravoslavna crkva, srpska najvažnije, pa sve ovo ostalo. Znači, to je bila crkva u kojoj se skoro nikad nije pričalo o Bogu. To je bila crkva u kojoj se isključivo pričalo o Srbiji, o nacionalizmu i da je srpsko pravoslavlje zapravo jedno obožavanje Srbije, srpstva i tih stvari. A da li bi možda to moglo da se onako vremenski, da kažemo, onako pinpointuje sa izmišljotinom zvanom svetosavlje i svetosavski nacionalizam možda? Pa to je... Što je zapravo vrlo mlada stvar, to bi želao da istaknemo. Pa sad... Nije to toliko staro. Svetosavlje nije staro... Svetosavlje je mnogo mlađe od Svetog Save. to je tačno. Šta bi sad Sveti Sava, da je kojim slučajem može da nam kaže šta misli o Svetosavlju, bilo bi interesantno videti koliko se on obradovao kad je čuo da se cela pravoslavna crkva i religija svodi na njegov lični kult i na kult jednog specifičnog lokalnog shvatanja božanstva, svetosti i duhovnog života. Tako da se slažem da je to jedna izraz, to svetosavlje, upravo ovog nekog svođenja celog duhovnog života jednog naroda na jednu lokalnu, a kasnije videli smo i nacionalnu dimenziju, jer sad ne možemo reći kad je taj nacionalni moment nastupio i kad je religija i svetosavlje postala samo jedan običan oblik religiziranog nacionalizma, a kad je već ranije došlo do tog izdvajanja pojedinih crkava u nekakvu oblik samostalnog, nezavisnog, lokalnog religijskog života. Da, ima recimo kod nekih katoličkih, pogotovo recimo po južnim Amerikama i u tim latinskim zemljama, španskog govornog područja, nije ništa novo da postoje kultovi pojedinih svetaca koji su čak jači od kulta Isusa Hrista, ne znam, moljenje nekom tamo svetom Kristoferu, Devici Mariji, tako to. Čak ima neka anketa koja pokazuje da se, ne znam, katolici u tim zemljama tek na četvrtom mestu mole Isusu Hristu, kad im nešto, jel treba, uglavnom se mole Devici Mariji, tako to. Mi smo, čini mi se ovde, to možemo reći da je srpsko pravoslavlje zapravo neki kao kult Svetog Save. I da neko ko nije upućen bi mogao da pomisli da je, šta ja znam, Sveti Sava otac Isusa Hrista, recimo, otprilike, da ne zna bolje. Dubravka, za tebe pitanje sledeće, da li ti primećuješ uticaj crkve na formalno obrazovanje? Jer smo imali nekoliko primjera, konkretno bilo je upada u nastavu biologije za mog života, jasnog, nedvosmislenog, dobro ga se sećam. Da li imaš primere u izučavanju udžbeničke prošlosti, tako nekog, da li je to taj neki meki uticaj gde se, jel, zna ko crkvi podoban čovek će biti taj koji odlučuje šta su udžbenici, ili je bilo možda i nekog konkretnijeg primjera kao za biologiju? Pa ne, biologija je ipak nekako soft nauka, tako da crkva je tu vrlo lako prošla i zabranila ono što je trebalo se zabrani. Istorija je malo tvrđa, tako da je tu bilo potrebno da se umeša Aleksandar Vulin, to je ipak jača karta i to sa mesta, kako se zvalo, koordinatora bezbednosnih službi. Aha, tada, da. Tada se umešao, ako se toga sećate, i pokrenuo ogromnu akciju na talamba se vičući, država će pisati udžbenike istorije, ne znam kako može država da ih piše, prekinut ćemo sa stranim autorima, dakle nema ni jednog stranog autora, ćemo sve vratiti na samo jedan udžbenik, država mora to da kontroliše. Da, razuzdalo se to kao malo i otišlo u nedovoljno nacionalno. Jeste, razuzdalo se, tako da je ipak on dobio taj značajan zadatak, što je ipak mnogo jača karta od same crkve. Crkva se nije toliko mešala. Meni se čini da jeste on tad rekao nešto da bi trebalo kao u učenju istorije, pošto sam deca sa uznam se strašno od Srbila, to je neverovatno da što više jača nacionalizam, to nacionalisti tvrde kako su sve slabiji i kako ove satanističko-pederske snage pobeđuju. I onda uvek kada se desi tako nešto, oni, ali mislim da, čini mi se da on tad rekao da bi u pisanje to kao u izgradnju nacionalne svesti o prošlosti bi morala da se uključe sve državotvorne institucije, pa između ostalog pomenuju crkvu, što je bilo skandalozno, jel, bar formalno. Moguće, to mi je promaklo, ali mi nije promaklo da je 1. septembra Patrijarh Porfirije pozdravio početak
nove školske godine, dečicu i rekao je da je mnogo važnije skupljati vrline u školi nego znanje. Tako da time se završava i zaključak ove moje knjige. Pa dobro, i upravo možda ta da misao da nam znanje realno ne treba. To je da apeluje na pedagoški deo osnovne škole, a ne samo obrazovni. Znači, nemaš neki primjer da je bilo kao tog i u prošlosti da se više, ono kao da je što oktroisano bilo, nije. Ne, ne, ovde kažem, ovde su vrlo jasne te sprege između države, Zavoda za udžbenike koji je bio državna kuća i tako dalje, ali danas mi je moja koleginica Snježana Koren, već pomenuta, poslala danas ili juče u Hrvatskoj zabranjen jedan udžbenik pod pritiskom crkve. Da, eto da. To. Tako da, pošto mi malo kaskamo za Hrvatskom, verujem da i pred nama ta svetla budućnost. Ajde, samo ukratko da nam to kao preletiš u periodu 1913. i 11. Kako se pravi udžbenik istorije? Koliko tu ima sistema, a koliko je to jedna stihija? Pa u ovom periodu, međuratnom periodu kraljevine, to je bilo vrlo slobodno i to su objavljivale razne štamparije i to se vidi. Nije bilo centralnog organa za... Ne. To su zaista bili autori, često sami učitelji ili profesori univerziteta, neki od poznatih imena takođe, ali su izdavači bile štamparije ili izdavačke kuće i to me stvarno impresioniralo, to ranije nisam znala. I onda posle Drugog svetskog rata su to ipak se ustrojilo. Zapravo mi prvi centralizovani zavod za izdavanje udžbenika imamo u socijalizmu. Tako je. Ali ono što je za Srbiju dosta porazno, to je što smo mi poslednja zemlja regiona koja je zadržala zavod za izdavanje udžbenika i tek 2010. je usvojen zakon o slobodnom tržištu i tek su se tad za istoriju. Dakle, moglo je matematika, moglo fizika, hemija, to je moglo sve, ali istorija je bila pod strogom kontrolom Zavoda za udžbenike sve do 2010. Da li je liberalizacija tržišta dovela do kvalitetnijih udžbenika iz istorije? Pa dovela je, u nekom smislu jeste, jer su se modernizovali i to nisu sad više ono 30 strana golog teksta bez jedne fotografije, kao što je ranije bilo, tako da su stvarno morali da se trude da to malo bude prijemčivije novim generacijama i njihovom ovom, kako se zove, PTSP-u, ne, nije to, onom nekom oduljenju, ADHD-u, manje kupažnje, to, ali tako da u tom smislu se to poboljšalo, ali kažem, ovi sadašnji su slika režima Aleksandra Vučića, posebno na stranama koje se odnose na ratove 90-ih i da ne zaboravim, što često zaboravim, ali sad neću zaboravim, da kažem da u svim današnjim udžbenicima ili skoro svim, možda u jednom, ne piše da je Zorana Đinđića ubio kriminalni zemunski klan. Nema državne bezbednosti, nema Zvezdana, nema specijalnih antiterorističkih jedinica, da. Iako je presuđeno, iako sede u zatvoru, iako se sve zna, ne. Ubili su ga kriminalci, dakle i on je kriminalac. I... Da, bio je to obračun među kriminalcima, tako se o tome tako manje to više uči. I u medijima isprepletanost, znači, onoga što deca uče u školama kao nešto što bi se reklo obavezno, znači to su stvari koje moraš tako da kažeš, ne bi li dobio dobru ocenu. I to je prilično grubo, mislim, to je, s tim nema šale. Znači ti ćeš kada budeš treba da odgovaraš, ti ćeš da ponoviš državni narativ, žestoko nacionalistički narativ i ti jednostavno na taj način po meni postaješ trajno živ, ne ono kao neki ožiljak koji ti drži, koji te podseća na to da treba da gaziš isključivo državnu liniju, jer može svašta loše da ti se desi, čak ako negde u nekoj prilici odvrludaš dalje. Dubravka je malo pre rekla kako su udžbenici na oko lepši, vizualno atraktivniji. Sad, ima tu jedna interesantna stvar s kojom bi ja recimo da opet prebacio to na sferu kulturnog i možda čak pop kulturnog. Šta su ilustracije zapravo srpske istorije kod, ja bih rekao, pitao zapravo prvenstveno mlađe generacije, kod onih koji nisu prošli kroz obrazovanje, kako smo recimo ja sam 80. godište, ja primećam nešto potpuno suludo, to je da te generacije imaju svoje formirane vizualne slike o tim stvarima koje se tiču daleke prošlosti, prvenstveno ih crpe iz modernog, koje je strašno nestručno, strašno nakaradno i da ne kažem trash. Tako da ja mislim da je sasvim normalno da mladog čoveka pitaš kako izgleda Miro Šobilić, on bi ti pokazao Žarka Lauševića i da kada ono, i da naš taj knez Lazar koji sa vikinškim šlemom jaše Mercedesa na snimanju Boja na Kosovu zapravo,
Zapravo, moje pitanje je koliko je zadnjih 30 godina tog jednog trešu, ono, pop kulturnog diskursa uticalo na to kako mladi ljudi gledaju istorijske teme i koliko, u kolikoj meri je trash ikonografija zapravo jedna od stubova srpskog sveta? Ajde da kažemo pop ikonografija, da ne pop. Kažemo odmah trash. Ovde smo pre 2-3 dana, subotu i nedelji, imali jedan seminar vrlo interesantan, meni drago, okupila se jedna lepa ekipa pametnih mladih ljudi, razgovarali smo o političkim mitovima i gledali smo film Boj na Kosovu. I onda smo upravo to pomenuli, kako je danas Boj na Kosovu zamenio zbirku Vukovu pesama o kosovskom boju. Da neko ko sad priča o kosovskom zavetu, koji je sad naravno o kosovskom mitu, o kosovskom boju, on zna nešto na osnovu toga što je gledao film. I ne samo što je gledao film, nego što je posle film reprodukovan kroz priče, kroz citate, izjava junaka filma. Pa tamo ima jedna od onih izjava, ja se ne borim, ne mislim kolika je snaga koja se protiv mene bori, nego koje su svetinje za koje se bori. I mnogi niz nekih takvih maksima, izjava, jer je ceo taj film sastavljen ono što govore junaci, oni govore skraćeno kao junaci nekog takvog. E sad, kad je reč o toj pop kulturi i negovanju ovih vrednosti, nacionalizma, reprodukcije tih mitova i ovih mišljenja koje posle đaci udžbenicima istorije mogu da poznaju, tu je danas isto važna uloga grafita, kao što znate, pošto često smo se sada bavili grafitima koji pokazuju Ratka Mladića kao heroja, a posebno recimo grafitom kad se vojska na Kosovo vrati. I sad tu je veza jedna interesantna za mene između tog pop ili, kako ti kažeš, trash umetnosti. To duboko zalazi u trash. Jeste, i neke tradicijske kulture i crkve, jer ja sam, taj grafit je izazvao pažnju, izazvao je kritike, ljudi su izlazili i prekrečavali ga da ga uklone, ali malo ko se zapitao baš ko je smislio to kad se vojska na Kosovo vrati. Mene nije mrzelo jer nešto me podsjećalo i nešto sam posumnjao gde bi to moglo biti i ko bi mogao to da smisli i utvrdio sam da je to stih iz pesme Amfilohija Radovića. Amfilohije Radović je u jednoj knjizi koja se zove isto, treba to zapamtiti, Kosovo je glava Lazareva. A ona svetli u torbi, video sam u filmu, kod Zdravka Šotre, našeg najznačajnijeg historiografa. Jeste, tu se ponavlja i to, jeste i u filmu se ponavlja to da je Srbija bez Kosova, telo bez glave i tako dalje, ali je ovo interesantno da je Amfilohije Radović objavio u svojoj knjizi pesmu kad se ječam žnjela kosovka devojka. A šta je on uradio s tom pesmom? To je narodna pesma o devojci koja žanje ječam, čekajući da joj dođu svatovi njoj i njenom bratu, pa da ima ječma da nahrani svatovske konje. Ali šta se događa u Amfilohijevoj pesmi? Ona je rodoljubiva Srpkinja, ona uopšte ne misli na seks, na udaju, na momke, na svatove, nego nada se da će se vratiti srpska vojska na Kosovu i stih kaže kad se vojska na Kosovo vrati, ja ću imati čime to konje, naše konjice srpske da nahranim. I sad pogledajte taj primer, šta se sve tu događa? Treš kultura, krečenje zidova, pored Miloša Obilića, Ratka Mladića, imate povratak vojske na Kosovo. Amfilohije Radović je to smislio, objavila neka crkvena zadužbina, deca koja su izginula malo pre toga ili malo posle toga. Sve se sprlja u jedno. Pored tog zida gde je prvi put se taj grafit. Evo, to je sad jedna slika kompletna neke scene na koje se događaju političke događaje u savremenoj Srbiji. Evo. Zaključio sam ovako jednom. Pa, moj drug mlađi, ja to u našoj emisiji nazivamo brownstvo. Znači, to je jedan miks svega toga. Jedan multi, ono, vekovni koktel svega. I na to je zapravo ta trash kultura uticala dosta vizualno. Kad pogledaš kako jedan prosječan čovjek koji se ne libi da cijela svoja leđa ustupi jednoj trash ilustraciji koju će zauvek nositi na sebi, gde će imati Žarka Luševića,
Miloša Žutića, onako kako su ih zamislili Šotra i fundus RTB-a u tom trenutku. I, ovaj, i to sve zajedno će imati neku, neku zbrljanost sa ratovima 90-ih, sa herojima s Košara, i uz jaku, po meni, vizualnu estetiku Gospodara prstenova, jer je nekako to sve zajedno izgleda tako nekako cool. I onda, ovaj, to je, opet vraćamo se tebi i ovoj knjizi koja bi trebalo da, da bude neka vrsta upozorenja na to kako se, jel, pervertira tumačenje istorije. Da li, trenutna situacija, da dođemo sad iz i bili smo na početku, da se vratimo sad trenutno. Rekla si da trenutno udžbenici odražavaju opet državnu politiku, a naša državna politika ima neku konstantu, ali opet mnoge konstante i nema. Pa sad po zadnjem čitanju istorije, kako stojimo, gde smo otprilike, verovatno, ti si čak i pokušao da učestvuješ u nekim boljim udžbenicima istorije, pa me zanima i to iskustvo, da ne bude da samo kritikujemo i ne nudimo rešenja, ti zapravo imaš rešenje za dobar udžbenik istorije. Pa mi sad to sve otprilike. Pa kako to sad izgleda? Pa evo, mislim, važno je znati da udžbenike i danas pišu i moje kolege s fakulteta i posebno članovi Srpske akademije nauka i umetnosti i najnovije. Međutim, u tim udžbenicima, to se vrlo detaljno analizira kroz knjigu, se ne vidi uticaj naučne historiografije. Dakle, oni ne izražavaju ono do čega je došla nauka. Prvi svetski rat se procenjuje isključivo na osnovu Dobrice Ćosića i knjige o Milutinu. Prvi svetski rat je poraz i tako je opisan u udžbenicima današnjim istorije, jer ga je tako nazvao Dobrica Ćosić, jer je to perpetuirao Milutin, a poraz je jer je rezultat tog rata bilo stvaranje Jugoslavije. I to je apsolutno tumačenje tog rata, iako ne samo naučna historiografija, nego svi zna se da je Srbija taj rat završila na pobedničkoj strani. Ali samo bih još dodao nešto. I drugi svetski rat je poraz. Jer ako smo se sad identifikovali s četnicima, a oni su strana koja je taj rat izgubila, mi smo ponovo na gubitničkoj strani. A čekaj, prvi je poraz, iako je jedan od ratnih ciljeva Srbije bio da stvori Jugoslaviju. I to je jedna od stvari koju oni prećutkuju zapravo. Ne, ne prećutkuju. Oni kažu, ideje Jugoslavije u Srbiji nikad nije bilo. To kažem, da. Pa ne, oni kažu da toga nije bilo, da je to proizvod. To jeste bio, ja mislim, ona skupština koja je zasedala u, recimo, Nišu. Ma kako da, naravno da je. Je rekla da jeste jedan od ciljeva da bi, ako sve bude kako treba, prošlo. U prvoj proklamaciji regenta Aleksandra u avgustu 14. se kaže da je cilj stvaranja Jugoslavije. Dakle, tu nema nikakve dileme u nauci. Ali ovo, iako pišu naučnici, op, oni napišu po Dobrici, a ne po nauci. I tako se dešava sa... Mit uvek pobedi istoriju. Sa svakom stvari. Mislim, meni su lično zaista najteže pala poslednja poglavlja ove knjige. To su poglavlja pobede i porazi, heroji, žrtve i već pomenuti prijatelji ili neprijatelji. Jer se tu vidi ta jedna, prosto moram kažem, jedna patološka slika prošlosti, jedna paranoična slika prošlosti. Vi se tu osjećate sami, tu više nema ni jednog prijatelja, svi su protiv vas, vi ste isključivo žrtve. I to kako Aleida Asman, jedna od najvećih teoretičarki kulture sećanja, kaže, traumatizovana žrtva. Dakle, vi niste ona žrtva posle Prvog svetskog rata ili ona žrtva posle Drugog svetskog rata, koje su pobedničke žrtve, koje su u ime tih žrtava gradimo budućnost. Ne, vi ste žrtva koja će kopati po svojoj rani dok eventualno ne dovede do revanša, to jest osvoji sve teritorije koje su izgubljene, ili propadne. Dakle, to je zaključak ako se analiziraju na taj način i porazi i žrtve. I to je ono što vas osjeća, ostavlja beznadežnim, i zato se knjiga zove Prošlost dolazi. Dolazi, da. Dakle, kao da ona tek treba da dođe. Kao da mi nismo rešili još ni jedno od tih pitanja. Sve je zamrznuti sukob. Zato i kažemo ovo, recimo sad kako oni pričaju o Kosovu. Sve, kad i moraju da naprave ustupak koji je, mislim, ne da ga moraju napraviti, on je napravljen. Oni govore o tome kako mi sad kupujemo vreme dok se ne promeni geostrateška situacija. A to ćemo mi opet, ništa vi ne brinite. Samo sad trenutno nemamo džebane i, znaš, kao nije nešto, ne ide nam sad baš. Da se malo odmorimo pa ćemo opet. A drugo pitanje, drugi deo pitanja je bilo kako napraviti dobar udžbenik istorije. Šta je neophodno u stvari? Da, pa evo, to smo radili. Krajem 90-ih se skupila jedna velika
ekipa istoričara od Slovenije do Kipra i Turske i mi smo godinama zajedno radili. Prvo smo analizirali komparativno sve udžbenike u našim državama i utvrdili to zlo koje odatle izlazi i opasnost po regionalni mir i bezbednost koje odatle proizlazi i to smo dokazali za sve, da se razumemo. Tu, neki su sad tu malo avangardni kao trenutno srpski, ali i drugi su odmah iza nas. I onda smo iz tog bolnog iskustva komparativne analize napravili te, da kažem, zajedničke udžbenike. Možete besplatno da ih skinete na srpskom na stranici Joint History Project, GHP. I to su udžbenici koji nemaju taj glavni narativ. Oni donose istorijske izvore, oni donose pitanja i oni donose, što je najvažnije, multiperspektivni pristup. Znači, ako imamo Oluju, a imamo i Oluju tamo, onda imamo srpsko razumevanje Oluje, hrvatsko razumevanje Oluje, pitanja koja vode đake i profesore kroz razgovor, da bismo razumeli zašto jedna strana slavi taj rođendan, taj događaj, a druga, naravno, se bavi svojim žrtvama i održava komemoracije s tim što sad Vučić pravi i te igrokaze i tako dalje. Ali znači to nema... To se luđi, ali se Bokan pita. Znači nema, po našem mišljenju, nikakvog razgovora o miru i bezbednosti, dok bar ne znamo šta ta druga strana misli. Ne moramo to da prihvatimo, ne moramo se pomirimo, ne moramo, nikako ne moramo da dođemo do konsenzusa, to nije cilj. Mi smo imali konsenzus u Jugoslaviji pa se nije dobro završilo, ali moramo da znamo da postoje različita tumačenja i koja opasnost iz njih proizlazi, posebno ako se sakriju. A koja bi po tebi bila ta dovoljna minimalna, da kažemo, istorijska distanca s kojoj bi trebalo se baviti? Dokoliko, znaš, kao, radim, pričam recimo udžbenicima za osnovnu školu. Da li je ono kao, u kom trenutku treba deci govoriti o nekom velikom istorijskom događaju? Mislim, mi živimo istoriju, da li se dešavaju istorijski događaj? Koliko treba vremena pustiti? Pa to je veliko pitanje, ali to pitanje na neki način sada rešava i TikTok i druga konkurencija u ovoj trash istoriografiji. Dakle, istorija je svuda, od TV serija do grafita ili društvenih mreža. I zato mi koji smo se time bavili mislimo da škola mora da ima tu ulogu, da nema distance jer nas sadašnjost ubrzano prevazilazi i da je zato potrebno staviti pre svega kritičko čitanje, kritičko učenje, razumevanje događaja, teksta, poređenje kao način da savladate tu gomilu informacija koje nas savladavaju, koje više u stvari ne znamo da živimo. Možemo dakle reći da je budućnost izučavanja istorije na tom nekom osnovnoškolskom nivou bi možda bilo čak više učenje dece kako da konzumiraju sadržaj. Da, vi to zovete medijska pismenost, istorijska pismenost, odnosno kako se odbraniti od provale istorije. Medijska pismenost postaje istorijska posle nekog vremena. to je prilike. Da, i za kraj, Dušanka kaže kako se... Dubravka kaže kako se pervertira sećanje. Kako, mi smo imali nešto još možda čak i radikalnije od pervertiranja sećanja. Mi smo imali konkretno neke ubačaje u istoriju, tako nekakve likove i događaje i stvari koje su samo odjednom postale užasno važne teme, tako neki Blagoje Jovović, tako neki, mislim da ne kažem sad i o nekim stvarima koje su i svežije i koje se samo odjednom ubace u kolektivnu svest naroda kroz agresivnu kampanju. Prvo se to radi, zapravo o tome bih htio da kažem, o tome bih htio da pitam vas. Ta neka sprega između toga, kako stvari koje se polako preko ulice, preko grafita, preko, da kažem, subkulture, navijaštine i ostalih stvari, preko ulice, preko onog što se ponudi kao cool i zabavno, polako prebaci u narativ da stigne do toga da se ozbiljno izučava, da se izučava u istoriografiji, taj Blagoje Jovović, pa ne znam, još neke stvari, kako nešto što je bilo postane suprotno od onog što je bilo, ili recimo primjeri tih novomučenika, heroj iz Košara, to je možda najbolji primjer, jer ja tačno se sećam momenta kad je to ušlo u javni diskurs. Pa moje pitanje je kako ide taj put od ulice do institucija u formiranje toga slike? Taj put je dugo, očigledno, ali
Ja sam dok si ovo, izvini, ja sam prešao na ti tako nekako ovaj rok promocija, pa nećemo tako da persiramo jedni drugima, nego sam se setio nečega što je važno za ovo pervertiranje sećanja i tu strategiju sećanja koje koriste elite, koje komanduju, koje nas maltretiraju, koje nas muče tim stalnim govorom o prošlosti, o mitovima, a to je za mene jedna od, kažem, interesantnih strategija, ja je zovem parazitsko sećanje. Znači, ako treba da stvorite kult o nekom novom junaku, ako treba da pretvorite u vredno sećanje, u nacionalnu vrednost neke događaje iz prethodnih ratova, ako treba da pokažete koliko su hrabro i vredno za vašu naciju radili neki ratnici koji su ratovali u Bosni ili na Kosovu 90. godina, onda se vi setite da ih postavite, da ih dovedete u vezu sa nekim ratnicima na koje je sećanje nekompromitovano. Primer je za mene kako su Srbi u Bosni u mestu Sokolac napravili groblje za poginule borce Sarajevsko-Romanijskog korpusa koji je 90. godina, nekoliko godina, opsedao Sarajevo i čiji su komandanti, ako dobro znamo, trojice do komandanata, dvojica su osuđeni kao ratni zločinci. E sada, groblje tih poginulih vojnika i oficira iz tog korpusa koji je, znači, romanijsko-sarajevski, se zove Mali Zejtinlik. Spomenici na tom groblju su ne samo napravljeni arhitektonski, urbanistički, potpuno kao kopija spomenika srpskim borcima poginulim na Solunskom frontu i sahranjenim u groblju koji se zove Zejtinlik ili srpsko groblje u Zejtinliku. Pogledajte što je ideja. Znači, vi sada dovodite u vezu na taj likovni, urbanistički i drugi način vrlo problematične, da tako kažem, događaje, vrlo sumnjive heroje vašeg rata sa nekompromitovanom prošlošću, sa jednom stranicom istorije koja je nekompromitovana. To ja zovem parazitsko sećanje, to je parazitsko sećanje koje u stvari ne samo da nas dovodi u tu situaciju da živimo u jednom haosu, nego čak i to malo kontinuiteta sa onim što jeste nekakva nekompromitovana istorija našeg naroda ili ako hoćete srpske vojske je dovedeno u pitanje. To je za mene to parazitiranje na nekompromitovanom sećanju koje je rasprostranjena praksa današnje politike i strategije da se eto i naši novi junaci pretvore u respektabilne junake srpske istorije. To je onaj arkan koji se venčava u uniformi ratnika iz Prvog sveta. To je na kraju krajeva Ratko Mladić koji bezočno krade. I onda ti dobiješ taj jedan smrtonosni paprikaš u glavama omladine koji ne znaju više šta je. Kada se neupitni i zaista istorijski potvrđeni junaci smrljaju sa kokošarima i kradljivcima vešmašina i silovateljima u blatu, onda to nastaje jedna takva svinjarija koja se teško ispravlja. Ja bih, osim ako nemam nešto da dodamo, ja bih vas zamolio, ako hoćete nešto da pitate, samo ćemo da se podsjetimo, pitanje je, dakle, rečenica ili dve koja na kraju ima znak pitanja. Ako imate neko pitanje, postavite ga našim gostima. Nemojte da budete čutljiva novosadska publika. Izvolite. Ja bih postavio pitanje, znači, pošto vidimo da imamo veliki problem da deca, narod, nešto skontaju, nauče i tako dalje. Mene sad samo zanima, pošto je spomenula uvažena profesorka. Gošća, da. Spomenula Srpsku akademiju nauke i umetnosti. Da li imate neku ideju kako bi moglo da se dobije neki konsenzus prvo na tom višem nivou, što se kaže, da su intelektualci, pa da se to nekako propagira dole i dalje, pošto vidim, narod je potpuno izgubljen, znači previše informacija, previše izvora, pa me zanima da li tu vidite
neku nadu da se tu nešto postavlja? U Akademiji nauka da vidim nadu. Oni su sve ovo napravili. Ne, tamo ne vidim sigurno. I evo, čisto da znate da u našem istoričarskom svetu mi živimo potpuni apartheid. Oni imaju svoje skupove, mi imamo svoje skupove, oni imaju svoje stvarnost. Časopise. Ne, ne, potpuno paralelni svetovi. To je stvarno, jednog dana će biti zanimljivo za analizu i naravno da je tragično jer tu dijaloga nikakvog nema. A nema dijaloga zato što oni, prosto je njihov cilj podržavanje vlasti i kontrola moći. Dakle, oni ljudi vrlo jasno znaju šta rade i vrlo, sigurno sam svesno, i falsifikuju tu istoriju kao državni istoričar, jer oni ipak znaju kako su stvari stajale, ali mirno preko toga prelaze. Tako da tu, to je uvek stvarno stvar države i bez ozbiljne promene vlasti, dakle dubinske promene vlasti, stvarnih vrednosti, ne verujem da će biti napretka, jer sve vlasti koje su se do sad reprodukovale imale su cilj da reprodukuju ovu mitsku prošlost na osnovu koje su mogli dalje da drže društvo u zaboni. To je prosto cilj, to nije slučajnost. Tako dok se taj cilj ne promeni... Da, SANU neće biti nosilac promjena, SANU će biti promenjen kao rezultat promjena. To je otprilike. Ima li još pitanje? Ima, jel da? Izvali. Možete li da napravite paralelu između dve važne ličnosti? A to su, jedna je Dobrica Ćosić, to je svako negativno kontekst, a on je uvijek negativno kontekst, i Latinke Perović. To je vaš... Hvala na pitanje, to je odlično pitanje. Evo, juče je bila godišnjica smrti Latinke Perović, imali smo jedan okrugli sto, Dobrica Ćosić je bio skoro prisutniji na tom stolu nego Latinka Perović. Ali zanimljivo je da su oni jedno drugo doveli u tu vezu i da je on smatrao da je potrebno da neprekidno nju napada da bi potvrdio svoju poziciju, dok se ona njime bavila ozbiljno istoriografski, i tu zaista na najbolji način opet preporučujem njenu čuvenu knjigu Dominantna i neželjena elita, gde oni koji nisu videli tu knjigu, pod dominantnom je samo Dobrica Ćosić, a pod neželjenom ima, čini mi se, oko 10 biografija zaboravljenih ljudi od 19. veka do Zorana Đinđića. I ona tu u stvari pokazuje na koji način Dobrica Ćosić, znači ne u, s jedne strane u ideološkom smislu reprodukuje to narodnjaštvo koje ovde vlada od vremena radikalne stranke i Nikole Pašića, dakle na koji način se ideološki taj antimodernizacijski, antizapadni, antiindividualistički, antidemokratski u krajnjoj liniji narativ reprodukuje ovde vek i po, i u tom smislu je Dobrica Ćosić pravi reprezent tog istog govora, a on je to takođe i u načinu svog delovanja, koje je uvek po nekim tajnim prostorima, ali vrlo jasno i jako vezan za različite oblike vlasti, da ne kažem bezbednosne službe. Tako da ona je to vrlo dobro u tom tekstu Dominantnoj eliti pokazala, i pozivam još jednom sve da se vrate na taj tekst, bit će jasnije zašto smo danas ovde. Hvala. Sa sledeće pitanje mora za Ivana. Šalim se. Može bilo kom, može bilo kom, izvoli. Koliko poštuje knjige? Pobedio, pobedio. Pobedio NATO, vojna koša, kad se ko vojska, na koje to su knjige za malu decu, sada se ljudima, sa nožima, sa kalašnikovima. I drugo pitanje, da li u svakom nekom kreiranju čak i mita u Jugoslaviji, zašto se taj herojski čin smatra i neko umiranje, neki ljudi koji su poginuli za tu ideju? To potaklo me to da pitanje, zato što smo bili nedavno na projekciji filma El Šat, gde 30 ljudi iz Dalmacije. Dalmacije i ostalo. I to se, bio komentar da se nije to forsiralo, što nije dovoljno herojski. Uopšte se nije komentarisalo, da se malo smaklo sa temi i tako.
Za ove knjige to stalno preporučujem Ivanu, jer on je nekako više za te patologije, za ovu malu decu, tako da to bi prepustila odmah njemu i kupit ćemo za novu godinu komplet. Za srpsku novu godinu. Za srpsku novu godinu. Odličan predlog, hvala vam. Jer opet sam mislila ne mogu opet rukavice i šal, stvarno ne mogu. Ali samo gubi. Ovo je poklon za novu godinu, hvala. A ovo za herojstvo, pa to jeste ključno pitanje i ovde u knjizi se vrlo često pozivam na jednog italijanskog istoričara Stefana Petungara koji se bavio hrvatskim udžbenicima istorije u sličnom periodu od 1920. do 1990. I on je bio u šoku od tog nasilja. I mene je to strašno bolelo jer sam čitajući njega shvatila koliko je kod nas nasilje u školstvu normalizovano. Kroz herojstvo, kroz poruku moraš poginuti za, ne znam, samoupravnu... Koviću vi ste. Koviću vi ste, da. Dakle, cilj ti je da pogineš kroz slavljenje Stevana Sinđelića, majora Tepića i sličnih likova. Dakle, to jesu poruke i prosto mi je nekako probudio me ovaj italijanski istoričar koji je skrenuo pažnju na pre svega socijalističke udžbenike u kojima takođe teče krv. I vrlo je važno da je posle Drugog svetskog rata izabran, i to imamo dokumente i dokaze, izabrano je slavljenje heroja borca. Dakle, danas kad se kaže nije se govorilo o Jasenovcu, nije se govorilo o civilnim žrtvama, to pod jedan nije tačno. O Jasenovcu su lekcije od prvih udžbenika, znači to je apsolutno netačno. Ali ono što jeste tačno, slavio se heroj borac. I to je bila poruka te pobedničke vojske koja je slala tu, pobedničke žrtve koja je slala tu, da kažem, optimističnu poruku bez obzira što je to ipak zasnovano na nasilju, apsolutno. Ali danas je sve to nasilje, ali je traumatična žrtva koja čeka svoju osvetu. To su vrlo različite žrtve i u tom smislu je današnje stanje. Kada dominira ta neka uzaludna žrtva faktički, tipa ono, žrtva koja se ugradila u poraz, žrtva koja... ili ona neka, znaš, kao... kao, kad te uvati ljudeš, pa se izbušiš viljuškom po stomaku da ne mogu da naprave posle bubanje od tvoje kože, a svakako si gotov. Nekako su sve žrtve su tako nekakve. Kao, nisu se ugradile u pobedu. A ja sam da vas isto, ovo pitanje me podsjelo, kao, vi ste kao neki hroničar toga, što kaže Dubrovka. Ja sam socijalni forenzičar. Socijalni forenzičar, može. Može, pa možda ne, koji su vaši ovako, u poslednje vreme favoriti iz domena te neke, kako bih rekao, Kaže Dubrovka da niste još videli ove slikovnice za decu Srbije i NATO i to, ali... Mikrofon. Pardon, izvinite. Ja sam pomenuo njoj postojanje ovih slikovnica i ona je rekla da je to moj domen i da je to nešto za mene kao forenzičara. Neće ona sa tim najnižim slojem udžbenika da ima veze. Ona samo hoće da čita ove respektabilne državne udžbenike, neće ovaj treš literaturu. Ja samo sa Akademijom nauka, to mi je omiljeno. I ja sada razmišljam već, kako sam čuo, koji ću poklon dobiti za novu godinu, razmišljam kako da uzvratim i šta ja da smislim. Sabrana dela Dobrice će osjeća normalno. I ne slušam šta me Daško pita, nego u glavi vuče šta bi to bilo, jedna jelka. Pa to može bude odgovor na to pitanje. Neka jelka i da umesto onih kugli, ja iz udžbenika raznih koje ona pručava i cepam stranice pa da joj okačim lekcije, Balkanski rat, Prvi svetski, tako da se probudi tog jutra, a da ja preko noći napravim jednu jelku koja se zove i da je stavim naslov Prošlost dolazi kroz udžbenik i da sva jelka bude... A, nije loša ideja. Dobro, razmišljamo. Meni se isto pomalo, koji je to, kao, da olakšamo Ivanu posao, koji je najgori udžbenik istorije za sad koji si videla? Izdanje, godina, period, a? Jel možeš to da kažeš? Pa ne, žestoka je tuča. Ali bi bilo stvarno najgore da je trenutni. Ne, ti iz 93. i ti iz 2002. Tu je mrtva trka. S tim što su meni teže pali ovi iz 2002. jer smo se tu nadali promeni. To su Ljušićevštine, ali tako? Ne, nije Ljušić. Ima gore od Ljušića. I ovo mnogo gore. To je mlada četnička ekipa, ne mnogo gore. Da, izvali. Kao
profesor savjetovali roditeljima kako da, šta da kažu deci, šta ona da uče, pa da sa jedne strane prođu školu, a da homeschooling. Da se napravi. Nešto kao homeschooling, kao balans ovom normalnom. Da li je to, da li je to put? Pa, to je ključno pitanje kroz koje smo i mi sami u kući prolazili. Da. Ali, eto, možda je to i učenje za život u Srbiji. Pa onda kažeš, znaš, evo, ovo nauči za učiteljicu, a onda ćemo mi to kritički da čitamo i onda ćemo naučiti te duple živote i paralelne realnosti od malena. I potpuno ste u pravu. Poznavanje prirode, ili kako se to zove sad, svet oko nas... Srpski svet oko nas. To je najgos. Da. To je zaista najgore, jer tu su stvarno morali u nekoliko rečenica tu esenciju zla da kažu. 90-ih je to bilo potpuno neverovatno, bilo je ovako uokvireno, u okviru ovolitki tekst, jer je to treći osnovne, i uokvireno kaže postoje filmovi o genocidu, treba ih gledati. Nad srpskim narodom. To je pisalo, evo ja imam taj... udžbenik iz 90. A nije objašnjeno šta je genocid, jer to se podrazumeva. Ima pozadije neki rečenik stranih reči, ali nema genocid. Jer to, to je ono što nije bilo u Srebrenici, recimo. Ne, to, da, da, tako to je to. Genocid. Mogli bismo ono što negativ... nije bilo u Srebrenici. Da, mogli bismo negativni rečenik na taj način. Je li imaš neko pitanje? Poslednje pitanje za večeras. Izvoli. Mislite, čitam večernje novosti? Reći ću vam posle. Reći vam šta je prava literatura. Ima jače. Ima jače, to me više, to me više ne radi. Samo od bronzanog, da. Neka, ja ću da mu to kažem. Evo, prepuštam ovaj te, ne, to je te teme, patologije. Ta autoktonistička srpska škola sa tim... Deretićem kao vođom je tu se instalirala još pre 30-40 godina vrlo snažno i danas postoje, ja mislim, ćelije, seminari, škole koje rade tu njegovu istoriografiju autohtonističku, to jest pronalaženje dokumenata i fakata i sećanja koji pokazuju da su Srbi narod najstariji. E sad, tu je konkurencija velika, zato što je u okolini svaki narod koji drži do sebe kaže da je on najstariji, naravno. I onda se u toj utakmici javljaju oni koji idu do srednjeg veka, pa neki kažu, more, ne, naši postoje pouzdani arheološki dokazi da su naši iz gvozdenog doba. I gde je onda rešenje u toj utakmici? Ko je pobednik? Pobednik je onaj koji se dosetio da kaže mi smo tu odvajkada. I to je šifra, odvajkada, urcajt, negde kaže od pamtiveka. I onda šta je pamtivek, šta je vajkad, kad je to? Prekambrija. Kad je to? To je pre svakog takvog takmičenja. Znači, mi smo već pobedili pre nego što ste vi, bednici, krenuli sa preko... Da računate vreme. Mi nismo ni otkuda došli, nismo od uvek ovde, da, da. A vi svi dolazite kod nas. Ne, ne, to je, znači, rođen iz zemlje. Prema tome, neko ko je rođen iz zemlje, on je star koliko i sama. Da veruju u evoluciju, verovali bi da su... Da, to je ti. Ali ipak reci šta čitaš. Pošto da... Vidim sad... Otkud znate? Ne, naravno, čitam Politiku i branim svakog čitaoca politike, jedino mu preporučujem da ne čita ništa drugo. A čekaj, ali, to je kao droga, ne radi vas više novosti, pa mora da jače. Ne, ne, nego potpuno je bacanje para, čitanje ove, kako se zove, ove tabloidi i tako dalje, Informer i Alo i Srpski Telegram, jer sve to prepričava ono što piše u Politici. Samo na vi kao intelektualac volite to sa izvora, pre nego što, znaš, a to važi za večernje novosti.
misle da piše u Večernjim novostima nešto što ne piše u Politici. Varate se. Znači, ali Politiku, kako kaže moj prijatelj Teofil Pančić, ja njega citiram često u ovakvim prilikama. Pozdravljamo ga puno i želimo mu brzo oporavak. Da. Novine treba čitati intenzivno i ekstenzivno. Znači, nemojte prepuštati čitulju, sportsku stranu, oglase. Jer što je odstampano pročitaj. Tu se često kriju šifre koje vam kazuju mnogo više nego ono na prvoj strani, Politički govori. Tu preporučujem takvu jednu strategiju čitanja koja ne zanemaruje mali detalj i od komarca pravi magarca, kako ja zovem tu strategiju čitanja, od detalja do zaključaka o suštini stvari. Ko što je u 90-ih u astrološkim rubrikama, ko se seća, pisalo: ako vam neko zvoni na vrata u sred noći, obavezno otvorite. Otvorite, da primite vojni poziv. Posebno ako ste vojni obveznik, dobit ćete lepe vesti. Da. Ne, samo da, bude, da ne bude nesporazum. Tako da i astro rubrika nije naj. Da ne bude nesporazum. Jel vi to sve sakupljate? Jel imate, jel kao, jel to sve hrčak? I podvlači. Jeste hrčak. I seče i podvlači. Dobro, dobro, znači pa to već nema, nećete imati da živite. Raznim bojama. A čekajte, sad govorimo o elementima ozbiljnog naučno-istraživačkog i forenzičarskog postupka, je tako? Šta drugo da radimo nego da imamo neki arhiv te građe da koju više skupljamo neumorno. I ja često ovim prilikama citiram onu narodnu pesmu, kaže: pijem da je zaboravim, ali se tuga opet vraća. Ja pišem da to nekako skinem s dnevnog reda i da sklonim, ali tema se neprekidno, neumitno vraća, to je strašno. Mislim, to je takav jedan teror, evo, Žiljnik zna, on bi hteo da završi svoju seriju dokumentarnih filmova, ali eto, neprekidno, teme vraćaju se, muče nas i ne može stati, nešto te napred kreće i jako baš si već misliš da je sve gotovo, sve si rekao, odužio si dug naciji, zajednici, nebeskoj Srbiji, otadžbini, ne, daj još. E, ovim bismo završili večerašnje druženje. Hvala Dubravki, hvala Ivanu, hvala vama. Hvala vama. Knjige su tamo po 600 i 800 dinara. Zna se šta su stonci, šta je predgrupa. Hvala vam, ćao.